A ovog jutra zbog pomeranja sata probudili smo se sat ranije, a kraj marta doneo nam je i porast temperature. Kako sve to utiče na naše zdravlje, to će nam reći kardiolog profesor dr. Nebojša Tasić. Profesore, dobro jutro, hvala vam što ste ovde. Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali. Pa evo jutro sa dan spavanja, kako kažu, manje. To ne mora da znači, onaj ko voli da spava, on je ostao da spava i sat vremena duže. To nema veze sa satom, ali mnogi ljudi rade danas. Tako da njima je definitivno to, siguran sam, smetalo. I moram reći da zaista imamo sad situaciju dvostruku. Jedna je da smo pomerili sat, a druga je ovaj strašan, praktično strašna situacija gde imamo veliku razliku između dnevnih i jutarnjih i noćnih temperatura. Budimo se u hlad noći, preko dana je baš toplo posljednja 2-3 dana i noću je baš hladno. I to je takozvani dnevni ili diuralni ritam promene temperature i on zaista strašno smeta zdravlju. Znači imamo, sad imamo dve situacije, prosto mi smo naš biološki časovnik podesili, pogotovo kad radimo, oni koji ujutru rade, kao i mi lekari, pekari i svi drugi, pa i vi koji vodite jutarnji program, smo podesili na jedno vreme ustajanja, sad apsolutno moramo naš biološki časovnik da promenimo i ja lično kao lekar mislim da to nije dobro i u mnogim zemljama je, kao što i sami znate, to ukinuto, ta promena vremena, ali u svakom slučaju, s druge strane, prelaz iz hladnoće jutarnje u toplotu i hladnoću je opet druga promjena diuralnog ritma koja strašno smeta zdravlje. Sad kažem vašim gledalcima šta je to konkretno. Da, da, kako to utiče na vaše zdravlje? Konkretno, kao i uvek, kardiovaskularne bolesti su prve na udaru i praktično ovakve diuralne promjene mnogo više smetaju hroničnim bolesnicima, bolesnicima koji imaju nestabilan povišen krvni pritisak ili hipertenziju, koji imaju dijabetes, koji su asmatičari. Ima ona čuvena priča, slojevito se oblačite, uzimajte svoje lekove redovno, ali to nije prazna priča. Zaista hoću da apelujem na naše bolesnike, a vaše gledalce, da zaista izbjegavaju, ako ne moraju, pogotovo ovi hronični stariji bolesnici, kada je ovako ujutru hladno, baš da ne izlaze da kupuju hleb ili lekovi u 6, 7, 8, iako oni rano ustaju, već možda da sačekaju da malo temperatura poraste, prosto će njihovom organizmu prijati. Isto tako uveče kada temperatura baš onako, kako mi kažemo, naglo zahladni, da izbjegavamo kod tih hroničnih bolesnika neke duže šetnje. Imamo sad divne periode dana, počelo je proleće, preko dana možete šetati. Prosto izaberite deo dana koji prija vašem organizmu i u tom smislu je to jako važno. Što se tiče promene sata, to je zaista ozbiljan problem koji, gde se očigledno lekari ne slušaju dovoljno, zato što cirkadijalni dnevni ritam je jedna vrlo važna stvar. Od toga zavisi naše psihičko stanje, fizičko stanje, naš krvni pritisak je podležan dnevno-noćnim varijacijama, hormoni koje lučimo pri buđenju, kao što je kortizol i drugi hormoni, zavise upravo od biološkog časovnika i mi tu sve, kako naši kažu, pobrkamo sada kada se menja sat. Organizam se zbuni. Tako je, organizam se zbuni, upravo tako. I naravno, pošto smo mi čudne živuljke, pa se na sve naviknemo i akomodiramo, tako i na ovo ćemo se nakon nekoliko nedelja akomodirati i vratiti biološki časovnik na taj neki deo na koji smo navikli. Ali generalno u ovom periodu, hoću da kažem, i zato apelujem da u ovom periodu svi oni koji imaju probleme sa zdravljem odu kod svog lekara, da ne puste da to prođe eventualno neki simptomi kao što su glavobolje, vrtoglavice, nesvestice, bol u grudima i neki znakovi kao što je povišen krvni pritisak i slično, nemojte pustiti i kazati ima to je vreme. Znači, ukoliko vam je loše, idite kod lekara, može se zaista desiti da imate neki problem, jer se pokazalo da se u tim situacijama dešavaju vrlo ozbiljne stvari, kao što su infarkt, šlog i neki razni poremeći ritma i to se sve možemo preduprediti ako odemo kod lekara na vreme. U ostalom, sve te tranzicije, kao što je iz zime u proleće, iz jesen i u zimu, nešto manje iz proleće u leto i leto i jesen, nekako to je mirnija tranzicija, zahtevaju po meni ipak posetu lekaru i malo veću brigu o svom zdravlju. Da, ali sad kad govorite sa tog vašeg stanovišta, da li je bolje letnje ili zimsko računanje vremena za naš organizam?
ili je samo važno da bude konstantno? Uf, mislim da su više studije rađene oko toga. Mislim da je bitno da ostavimo jedno vreme koje će trajati tokom cele godine, zato se, jer se to pokazalo. Zbog čega kažem UF, jer su neke studije bile... na jednu, a neke tako, na drugu stranu. Neke na drugu stranu, zaista. I mislim da je bitno da ostanemo u jednoj vremenskoj zoni i da je, što kažu, guramo tokom cele godine, to je jako važno. Što bih isto hteo da skrenem pažnju, da postoje ti takozvani talasi hladnog i talasi toplog vremena. Oni su takođe jako opasni. Talasi, kao što smo imali pre, recimo, nedelju, dve, kad smo imali onaj talas hladnog vremena, čak i sa snegom ili susnežicom, on je jako opasan jer tada takođe strašno skoče stope oboljevanja i umiranja od infarkta i šloga. Isto tako, kad je talas vrućine, malo je manji problem sa infarktom i šlogom, ali hronični bolesnici sa srčanom slabošću, jer se tada strašno šire krvni sudovi, to dovodi do opterećenja srca, ono srce koje je slabo je podložno isto, da se jako ošteti da ovaj čovek, nažalost, završi sa fatalnim ishodom. I mislim da su sve te stvari jako važne, da kad imate te duge periode, znači ne samo ove dnevne varijacije, već i duže od 5-6, kad kažemo duže, to je 4, 5, 7, 10 dana, da i tada jako pazimo šta radimo. I suštini možda glavna poruka gledalcima je, sem toga da posete svog lekara, da strašno obrate pažnju kako njihov organizam lično reaguje na ove dnevne promene vremena. Znači, ako izađu, dobiju bol u grudima, ne prijeju glavobolju na hladno, prosto treba da prilagode svoje dnevne aktivnosti upravo ovim temperaturama koje se tokom dana menjaju, a kao što vidimo, vi pokazujete često prognozu koja je čak i po satima, tako da oni mogu jako lepo to da vidite. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama.